Pozdrav svima, ja sam Aleksandar, a vi slušate najavu za meč između Partizana i Bešiktaša, meč u okviru četvrtog kola kvalifikacije za Ligu Evrope ili kako neki popularno vole da nazivaju, play-off za Ligu Evrope. Imali ste priliku da pogledate intro za emisiju Crno-beli svet, emisija koja će se baviti aktualnim situacijama u svim klubovima u okviru sportskog društva Partizan. Imaćete priliku da gledate najave za neke mečeve, imaćete priliku da slušate kao i sad najavu za neke mečeve, gledate izveštaje, priloge, tako da će biti obuhvaćeno sve što se tiče Partizana. Emisija bi trebala da ide ponedeljkom i petkom. Ja se nadam da ćete biti svi zadovoljni, ukoliko naravno imate neke predloge i sugestije kako bi to sve u stvari moglo da izgleda, izvolite pišite u komentarima. Meč počinje u četvrtak od 20:30, ja verujem već svi znate to, a prenos je vršiti TV Arena Sport. Ko nije u mogućnosti da ode na stadion, eto imaće prilike da pogleda prenos, već od 19 časova kreće i specijalna emisija povodom meča. Arena Sport isto vrši eto malo neko zagrevanje za meč, bit će neki gostiju, Rade Zalad, Delibašić, mislim da će biti i Zoran Tošić gost, a ko ima priliku da ode na stadion, može da kupi karte po sledećoj ceni, jug i sever 700 dinara, istok-zapad bočni delovi 1000 dinara, istok-zapad centralni delovi 1500, dok je loža 5000 dinara, karata i dalje ima u prodaji, možete kupiti preko ticket line-a, možete kupiti i direktno na stadion. Što se tiče Partizana, Partizan ulazi u ovaj meč posle pauze za vikend, trebao je da igra meč protiv Rada, međutim meč je odložen i to svakako može da godi ekipi Partizana, međutim ta ideja neka koja se kod nas primila da se Partizan i Zvezda oslobađaju tih prvenstvenih mečeva pred evropske izazove, mi se svakako ne sviđa iz tog razloga što smo mi jedni od retkih u Evropi koji to rade, ali svakako u ovom trenutku može da godi Partizanu jer je primetan taj neki pad koji je i Mirković locirao u smislu fizičke spreme pojedinih igrača, gde se to posebno videlo protiv Nordsjelanda u poslednjih 20 minuta, gde smo mi jurili nešto i nismo ličili na Partizan kakav je verovatno Mirković zamislio. Ovo je svakako prilika i da se podsjetimo da je Partizan u poslednjih 15 godina 8 puta učestvovao u grupnoj fazi Lige Evrope i 2 puta u grupnoj fazi Lige šampiona, što je zaista zavidan rezultat, jer je to godinama Partizan i bio klub koji je donosio te neke bodove i punio taj koeficijent državni, tako da je ovo još jedna šansa da napravimo to eto godinu za godinom, da igramo grupnu fazu i da eto, s obzirom da se sada trenutno nalazimo na 73. mestu UEFA-ine te tabele po koeficijentima, da na duži period obezbedimo neke te lepše bodovi, da sledeće godine, Bože zdravlje, u kvalifikacijama za bilo koje evropsko takmičenje imamo mesto povlašćenog. Inače, Zoran Mirković je dao slobodno u nedelju fudbalerima Partizana, baš verovatno iz razloga da bi se to maksimalno odmorili i fizički i psihički za meč koji predstoji u četvrtak i da su oni to, verujem, i maksimalno iskoristili. Sad, poslednje neke informacije iz fudbalskog kluba su te da je Šćekić, zadnji vezni i novi fudbaler Partizana, došao iz Genča Berliglija, gde je plaćen za nekih 100.000 evra. On neće moći da igra protiv Bešiktaša jer još nije licenciran za UEFA-ino takmičenje, ali očekujemo ga naravno, ja verujem već, ako ne za ovaj vikend, od sledećeg vikenda u Polnu, pa eto imat ćemo prilike da vidimo koliko taj igrač može da doprinese Partizanu. Zakarić je pozvan za reprezentaciju, tako da eto još jedan od fudbalera koji je Partizanu na tom nekom spisku reprezentativaca, a i neke poslednje informacije iz UEFA kažu da neće biti gostujućih navijača na ovom meču i to može da bude dobro, jer smo mi sada pod posebnom prismotrom UEFA zbog svih nekih događanja u poslednjih par godina. Inače, Partizan je već igrao sa Bešiktašem 2014. godine, mi smo izgubili ovo meča, 2:1 je bilo u Turskoj, 0:4 u Humskoj i iz tog meča u timu Partizana su Pantić, Saša Ilić i Vulićević. Od njih trojice Pantić će verovatno biti u startnoj postavi, tako da se on verovatno i seća tih mečeva, gde je Bešiktaš isto imao jednu jaku ekipu sa igračima koji pojedini i dalje igraju tu, a Demba Ba je bio
glavna zvezda tima, čak i on, mislim, neka 2-3 gola dao Partizanu u tom dvomeču. To je ona čuvena godina sa Markom Nikolićem na klupi, gde smo mi 0-0 igrali sa Tottenhamom u Humunskoj. Tiče kadrovske situacije u Partizanu, odsustovaće Tošić i Šehović, a fudbaleri koji imaju opasnost da ne igraju revanš meč jesu Zdjelar, Janković i Kosović, i zaista bi bilo šteta da jedan od njih trojice dobije žuti karton, jer su imali jako bitnu ulogu u dvomeču protiv Nordsjelanda, gde je Zoran Mirković u dvomeču izveo isti sastav, što se nije dešavalo kod Đukića, tako da je Mirković od onih trenera koji ne menjaju dobitnu kombinaciju, tako da ovi igrači svakako ne bi bilo dobro da dobiju po jedan žuti karton i ne igraju revanš. A situacija oko Jankovića je takva da ja verujem da će igrati oba meča i mislim da bi trebao Partizanu za ovaj dvomeč, jer je zaista meč, to jest dvomeč koji može da reši dosta u korist Partizana ako prođe, a ja se nadam da će proći u Ligu Evrope. Što se tiče ekipe Bešiktaša, neću se preterano baviti njihovoj velikoj prošlosti, jer se zna koliko su oni trofejan klub i koliko su jaki uz Fener i Galatu. Oni čine tu veliku trojku turskog fudbala. Bešiktaš je prošle sezone imao do kraja prvenstva trku sa Fenerom i sa Galatom za titulu, i bez obzira što nisu uzeli titulu na kraju prvenstva, u Evropi su zaista imali jedan iskorak u Ligi šampiona, gde su bili prvi u grupi sa Portom, Leipzigom i Monakom, a u osmini finala su naleteli na nepobedivi Bayern, što se ispostavilo za njih. Tim pun zvezda gde igra Adriano, Pepe, Medel, Quaresma, Babel, Hutchison, Vida, Wagner Love, Negredo, koji verovatno neće igrati dvomeč sa Partizanom, neće igrati prvu utakmicu sigurno, jer je dobio crveni karton protiv Laska. Sad postoje neke priče da je prodat Monaku, međutim on je igrao sa Erzurumom u nedelju, postigao gol čak, tako da je neizvesno da li on ostao. Jedna od interesantnih situacija vezanih za Bešiktaš jeste mogućnost da Karius debituje protiv Partizana. Legendarni golman prošlog finala Lige šampiona je prebačen, to jest poslat na pozajmicu u Bešiktaš. Ja sad ne znam da li će uspeti Bešiktaš da ga licencira za Partizan, ali eto, on je definitivno tu i ja mislim, čini mi se da je došao na dvogodišnju pozajmicu, a Zengin će verovatno odmarati u mečima protiv Partizana i braniti u turskom prvenstvu. Kada pričamo o Bešiktašu, svakako ne smemo da postavimo činjenicu da je Šenol Guneš došao pre nekih 3 godine u tim i napravio od ovog tima zaista jednu mašinu u turskim okvirima, gde su oni 2 godine za redom uzimali titule, i to kvalitetnim igrama. Kroz te kvalitetne igre su i došli do te situacije da prošle godine u Ligi šampiona imaju lep rezultat. I to ovako kad pogledate sa strane, jasno vam je da u tom timu gde su zaista skup igrača koji imaju imena i za sebe neke rezultate u pojedinim klubovima gde su oni igrali, nemoguće da oni nemaju rezultat na duže staze. Međutim, to je tim koji u proseku pa skoro ima 30 godina, jer su to igrači koji su maltene i na zalasku karijere, ako se to tako može reći, za igrača koji ima 31 godinu. Inače, Bešiktaš je prošao Lask u trećem kolu kvalifikacije za Ligu Evrope i ja sam pogledao nekih poslednjih 20 minuta tog dvomeča, gde je do tog nesrećenog 91. minuta Lask imao situaciju i rezultat za prolazak. Negredo je zaista postigao lep gol, ali Bešiktaš ništa nije tu briljirao u tom meču, i posebno tih 20 minuta gde sam ja imao prilike da ih gledam. Oni su čak i u meč krenuli bez Quaresme, bez Negreda, kasnije su oni ubačeni kada je Lask već poveo 2-0, tako da svakako se iz tog dvomeča vidi da i Bešiktaš možda neće krenuti sa punom postavom na Partizan u tom prvom meču, jer su oni već imali za vikend meč protiv Erzuruma, gde su oni igrali u punom sastavu sa Quaresmom i Babelom i Negredom u prvoj postavi, tako da Guneš se možda i za ovaj meč odluči da malo promeša karte i izvede neke igrače koji nisu igrali za vikend. Ja se nadam dobroj igri Partizana i mislim da će se konačno videti rukopis trenera Mirkovića. Imali smo prilike za ovih skoro 2 nedelje koliko je tu u klubu da vidimo da je
napravljen neki mali pomak u igri, gde su igrači zaista, vidi se, sa većom voljom i željom ulazili u meč protiv Zemuna i u dvomeču sa Nordsjællandom, gde su imali zaista dva lepa rezultate, jer u Evropi pobediti gostima bilo koji tim, a posebno danski, nije ni malo lako, i mislim da će konačno napraviti se taj neki iskorak u igri, gde će neki igrači, a posebno, eto, Jankovića smo dobili za ovaj dvomeč, još neki igrači dobiti šansu da pokažu šta stvarno znaju. Među njima možda je i Suma, ali ne verujem da će početi prvi meč, jer je zaista ovakav tim kakav jeste trenutno nešto najbolje što može Mirković da izvedi na teren. Tako da ne verujem da će nešto preterano da meša karte i da menja sastav, jer je ovaj sastav kakav jeste pokazao zavidnu igru protiv Nordsjælanda, samo da se popravi, eto to, ta koncentracija, posebno u završnici, i da se ne prave neke greške velike, jer je Bešiktaš takav tim, takav sastav, gde jedna najmanja greška može da se kazni, a posebno ako se to čini u odbrani, jer je Partizan imao par grešaka protiv Nordsjælanda koje bi mnogo jače ekipe od Nordsjælanda lako znale da iskoriste, a to svakako jeste Bešiktaš. Mislim da će igrači Partizana iskoristiti šansu da naprave dobar rezultat kod kuće, i čak šta više, mislim da je i dobro što se prvi meč igra kod nas, jer je to istorijski do sad se dokazalo kao dobra ideja, kad nam eto žreb nametne da prvi meč igramo kući, tako da četvrtak 20:30 TV Arena Sport, ko može, izvolite na stadion, Partizan Bešiktaš, četvrto kolo kvalifikacija za Ligu Evrope. Ajmo crno-beli.